Evo ovako, poslednje informacije kažu da polako vatra sa bugarske strane Stare planine prelazi na našu stranu i da... Poslednje informacije kažu da vatra sa bugarske strane Stare planine polako prelazi na našu stranu. Odbranimo reke Stare planine, to je Facebook profil i prikazana je i slika vatre na obodu. Kažu da je vatra stigla do Četinarskih šuma Arabinje. Očekuje se i reakcija vatrogasno-spasilačkih brigada sa čitavog područja. I, boga mi, teren je jako, jako nepristupačan i pratit ćemo sve vesti. Pokušat ćemo do kraja ovog sata da dobijemo informaciju više o dešavanjima. Evo, to tako izgleda, to je objavljeno sinoć oko 10:30, dakle, taj snimak, tako izgleda, boga mi, ovako sa ovog snimka i sa fotografije, to ne izgleda ni malo naivno. Pratimo dešavanje po pitanju tog šumskog požara, a mi idemo dalje. Nešto sa čime se stalno suočavamo jesu deponije, pa kažu registrovane 44 velike deponije, ali bezbroj onih mali koje javno komunalno preduzeće Medijana redovno čisti. Još jedan poziv da malo više vodimo računa o toj životnoj sredini i da ne bacamo gde stignemo, a istovremeno da pozovemo sugrađane ukoliko imaju nešto od otpada, da pozovu Medijanu call center i da, naročito kada je reč o tom takozvanom kabastom otpadu, sve to završi tamo gde mu je mesto. 250-125 je broj telefona javno komunalnog preduzeća Medijana, a danas se taj kabasti otpad odvozi sa teritorije gradske opštine Medijana. Sada još jedna priča o divljim deponijama. Prema evidenciji javno-komunalnog preduzeća Medijana, u Nišu postoje 44 velike divlje deponije. Onim malim koje se svakodnevno stvaraju, broj se ne zna, jer se i ne popisuju, ali se redovno čiste. U Medijani kažu da deponije niču svugde, a najčešće na periferiji grada. Njihove ekipe svakodnevno po ovom pitanju imaju posla. Nažalost, na periferiji često vidimo divlje deponije koje mi uklanjamo redovno, tako da imamo u naselju Crvena zvezda svake nedelje uklanjamo divlju deponiju, na Stočnom trgu svaki dan uklanjamo divlju deponiju, a to su uglavnom građani ostavili kabasti otpad i ne koriste sve opcije. U Medijani kažu da pokušavaju da deluju tri pravca, stalnim poboljšanjem usluga, edukacijom i kaznama. Problem je u tome što se te divlje deponije stalno javljaju na istim mestima i koliko god mi da čistimo bez savesnih građana ne možemo, i pozvao bih i savesne građane da prijave nesavesne, jer je to normalno i u svim uređenim zemljama je normalno da prijavite komšiju koji ugrožava vas, koji ugrožava ceo kvart i stvara ružnu sliku, a takvih je, verujte, ne više od 5%. Veliki problem u Nišu i okolini su i izletišta koja svakog ponedeljka osvanu zatrpana smećem. Nesavesni pojedinci često i pored samih kanti i kontejnera ostavljaju razbacano smeće. Idemo sada do Pirota. Regionalna deponija Pirot od naredne godine obavljaće i primarnu selekciju komunalnog otpada. Reč je o projektu koji realizuje deponija u saradnji sa gradskom upravom Pirot i javnom komunalnim preduzećem Komunalac Pirot. Posle ovog priloga ponovo otvaramo, nećemo da otvorimo telefonsku liniju još malo. Najpre ćemo da čujemo Ivanku Stanisavljević sa Niškog aerodroma. Ivanka, dobar dan, dobrodošli. Je sve po planu, redu vožnje, redu letenja na Niškom aerodromu, šta ima novo da najavimo letove? Dobar dan, pre svega veliki pozdrav poštovanim gledalcima televizije Zona Plus i naravno svima vama zaposlenima na televiziji Zona Plus. Što se tiče današnjeg dana, ja moram da istaknem da je ponedeljak po zimskom redu letenja dan sa blagim izmenama u redovnom redu letenja. Jednostavan razlog jeste u tome, od juče je zvanično 27. oktobra na snagu stupio zimski red letenja i po njemu ima izvesnih izmena u smislu tačni sati, odnosno minuti sletanja i poletanja aviona i dani u nedelji ka kojima se vrši redovan putnički aviosaobraćaj. U tom smislu, što se tiče današnjeg dana, prema zimskom redu letenja, u 7:30 poletao je Air Srbije avion ka Nimbergu. Sletanje je predviđeno za 11:50 u naš grad. Iz Memmingena očekujemo Wizz Air avion u 9:30, a iz Niša će ka Memmingenu poleteti tačno u 10 časova. U 11:05 sleteće Wizzov avion iz Dortmunda,
a tačno u 11.35 poleteti iz Niša ka Dortmundu. U 12.35 poleteći Air Srbija ka Bolonji, a u 16.35 poleteti iz Bolonje u naš grad. U 15.40 je predviđeno sletanje aviona aviokompanije Ryanair iz Bratislave, a tačno u 16.05 poletanje iz Niša ka Bratislavi. Ja bih se tu zadržala konkretno. Bratislava je prema letnjem redu letenja koji je bio na snazi do juče, ponedeljkom se obraćala, odnosno sletao je Ryanairov avion iz Bratislave u 9.40, a sada je predviđeno 15.40. Eto, o tome sam pričala, tu se nekako ogledaju izmene zimskog i letnjeg reda letenja. Potom u 16.05 sletaće Vizerov avion iz Beča, a iz Niša ka Beču poletiti u 16.40. U 17.20 poletiće Air Srbija ka Ljubljani, a tačno 20.55 iz Ljubljane sletiti u naš grad. I poslednja destinacija za današnji dan jeste Vizerov avion iz Malmea, odnosno Malme kao poslednja destinacija u 17.10, a iz Niša će Viz poleteti u 17.40 ka Malmeu. Kao što se može primetiti, jako dinamičan dan pred osobljem aerodroma Konstantin Veliki i zaista taj ponedeljak je nekako jako dinamičan u svakom i letnjem i zimskom redu letenja i razlozi su vrlo opravdani. Petak i ponedeljak su dani kada ima jako puno destinacije u opticaju i razlozi su naravno u city break varijantama, odnosno produženim vikendima, kako naši domaći ljudi, odnosno putnici, turisti, kako oni putuju ka inostranstvu, zaista nije redak slučaj da city break koriste i inostrani gosti i nije redak slučaj da se u našem gradu može svesti jako puno inostranih gostiju. Tako da, eto, ponedeljak i petak su jako dinamični dani i destinacije se uslovno rečeno poklapaju, tako da je velika frekvencija turista u tom periodu. A što se tiče niske cene aviokarata, ona naravno nastavlja, odnosno niskotarifne aviokompanije nastavljaju sa akcijom i u zimskom redu letenja. I konkretno ka Bratislavi, obzirom da smo o toj destinaciji danas pričali, se može letjeti jako povoljno već 15. novembra, pa 22. novembra po ceni od svega 9,99 evra, a ka Memmingenu u organizaciji druge niskotarifne aviokompanije koja ima ugovor sa aerodromom Konstantin Veliki, recimo ka Memmingenu se može letjeti 6. i 9. decembra po ceni od 1709 dinara, međutim nije redak slučaj, u decembru ima jako puno termina sa tako povoljnom cenom, a ja naravno koristim priliku da pozovem sve potencijalne putnike koji nisu sebi obezbedili kartu, da to učine što pre i da na taj način sebi obezbede jeftin let iz Niša, ljubazno osoblje Konstantina Velikog će ih uvek vrlo rado dočekati i otpratiti na njihov let. Hvala Ivanka na ovim iscrpnim informacijama, a mi, kao što smo najavili, idemo do Pirota. Da bi sekundarna separacija optimalno funkcionisala, neophodna je primjena primarne selekcije otpada koju bi obavljali građani. Ova aktivnost pokrenuta je pre više od dve godine. Pirotski okrug je među četiri regiona kome su preko IPA fonda dodeljena sredstva za primarnu selekciju otpada. To su grad Pirot, Pirotski okrug, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. Za Pirotski okrug su obezbedljene negde oko 1.400.000 eura za primarnu selekciju komunalnog otpada. Realizacijom ovog projekta biće primenjen osnovni cilj primarne selekcije otpada. Svako domaćinstvo dobit će po jednu kantu za odlaganje suvog i mokrog komunalnog otpada. U kantu za suvi otpad idu reciklati, ide staklo, ide papir, ide aluminijska ambalaža, ide sve ostalo što može da se retetrira, a u mokri otpad ide ostali komunalni otpad. Tako da kanta ide u posebne linije za prevoz, posebno se dovozi kanta za suvi otpad, posebno za mokri otpad. Ivanov napominje da će za ovaj veoma važan posao javno preduzeće Komunalac Pirot dobiti tri nova kamiona i nekoliko hiljada novih kanti. Nada se da će naredne godine sve biti pripremljeno za realizaciju primarne selekcije. Ja očekujem da, pošto je memorandum između tih sredstava potpisan između Vlade Republike Srbije i Evropske komisije, javnu nabavku treba da raspiše Ministarstvo financije, da li će to do kraja godine da se raspiše i obezbedi javna nabavka i da se sledeće godine imamo infrastrukturu za realizaciju primarne selekcije komunalnog otpada. Ovaj projekat realizuje regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradom Pirotom i Komunalcem.
Da, a mi sad malo o slavama. Prvo ćemo do gradske opštine Medijana. Slave uvek prilika se nekako sumire rezultati, pa u Medijani kažu uređenje komunalne infrastrukture, briga o deci, starima, oko 250 akcija i manifestacija. To su samo neke aktivnosti na koje je ponosno rukovodstvo najveće gradske opštine između dve slave. Medijana je Sveta Petku i ovog puta obeležila u prisustvu velikog broja zvanica i dodelom nagrada zaslužnim građanima i udruženjima. Sečenjem slavskog kolača i dodelom nagrada zaslužnim pojedincima i udruženjima, gradska opština Medijana proslavlja Sveta Petku. U najvećoj gradskoj opštini u Nišu kažu da su zadovoljni radom u protekloj godini, a da im u sledećoj predstoji niz novih projekata. Budući planovi su dalje uređenje naše gradske opštine. Radit ćemo na takođe unapređenju pronatalitetne politike. Prošle godine smo imali 67 trećerođenih beba u porodici. Ove godine očekujemo i više. Za svaku trećerođenu bebu 120.000 dinara, za svaku prvorođenu 10.000 dinara. Bračne parove bez deca, odnosno van telesno plodnje, finansiramo sa po 200.000 dinara i trudit ćemo se da i dalje pomažemo našim sugrađanima kojima je teško, koji su socijalno ugroženi, a i gledat ćemo da unapređujemo našu opštinu u svim segmentima. Gradska opština Medijana dodelila je najzaslužnijim građanima i udruženjima dukate, blagodarnice i darovnice. Među njima su i komandant kopnene vojske, general potpukovnik Milosav Simović i pesnikinja Violeta Jović. Velika čast za mene lično, za moju porodicu i za sve oficire, podoficire, vojnike, civilna lica, kopnene vojske, posebno ovde u garnizonu Niš. Komanda kopnene vojske i sve jedinice garnizona Niš i dalje će na dobrobit građana Niša, posebno opštine Medijana, velike opštine u kojoj živi puno vojnih lica, aktivnih i penzionisanih, nastaviti saradnju kao i do sada. Mislim da je gradska opština prepoznala moju ideju oko Medijana festivala dečijeg stvaralaštva i stvaralaštva za decu, ali ne samo to, sve one akcije koje smo posvetili pre svega najmlađima. Ja sam izuzetno zahvalna gradskoj opštini Medijana. Ovo je za mene čin prepoznavanja i čin prihvatanja od strane opštine u kojoj živim, ne samo za mene, već mislim i za sve ove ljude koji su danas dobili svoja priznanja. Velika je čast i veliko je zadovoljstvo i svakako najveća obaveza da budemo još bolji i još konkretniji. Priznanje su uručena i AD Planinki iz Kuršumlije, volonterima Nurdora, Tamari Klarić i Bogdanu Stevanoviću, Udruženju građana Prijatelji Brzog Broda, Udruženju Niških domaćica i domaćina, privatnoj preduzetnici Marti Trepski i vaspitačici Dušici Đorić. E, da vidimo kako je izgledalo sečenje slavskog kolača i kako su svoju krsnu slavu obeležili zaposleni u Zavodu za plućne bolesti i tuberkulozu, popularni ATD. Slavskim obredom Niški zavod za plućne bolesti i tuberkulozu obeležio je svoju krsnu slavu Svetu Petku. U ATD-u kažu da ovu sveticu slave od osnivanja i da su je odabrali jer je Sveta Petka ili prepodobna Mati Paraskeva zaštitnica žena, siromašnih i bolesnih. Svake godine domaćin slave je neko od zaposlenih. Ove godine ta uloga je pripala dvema damama. Godinama slavimo i obeležavamo Sveta Petku, od kako je zavoda, tako i slava. Tako da svake godine neko od zaposlenih, uglavnom po dvoje zaposlenih, budu domaćini slave. Evo, ove godine je vama ta čast pripala, pa kakav je osjećaj? Pa, tako, lepo, lepo. Ispoštovali smo i ove godine tradiciju da se nastavi to slavlje, jer se iz godine u godinu prenosi sa jednog zaposlenog na drugog, obično budu to dva domaćina, koji imaju malo više obaveza oko organizacije, ali je sve to lepo i lepo je biti deo toga. Lepo je videti ove ljude ovde na okupu. Zahvaljujem se zvanicama koje su se odazvale pozivu. Ovo je zaista jedan poseban dan za nas. Kroz ovu ustanovu godišnje prođe oko 42.000 pacijenata, najčešće zbog astme, hroničnog bronhitisa, upale pluća i tuberkuloze. Tuberkuloza, nažalost, još uvek je prisutna u našem društvu. Zahteva jedan ozbiljan vid lečenja, prisutna je u siromašnijem delu populacije, tako da, ali je ima i neophodno je posvetiti se i toj vrsti bolesti. Na svu sreću, današnje vreme je izlečiva.
U ATD-u kažu da tokom leta imaju manji broj pacijenata, dok se tokom zime broj primljenih pacijenata značajno uvećava. E da, ovo je bila priča i Zavod za plućne bolesti i tuberkulozu. Poznatijem ATD-u, najpopularnijem, ko što malo pre rekoh. A kako je obeležila Srpska napredna stranka slavu u svojim novim prostorijama, više iz naredne priče? Uz slavski kolač i sveću, Gradski odbor Srpske napredne stranke proslavio je svoju slavu, Sveta Petku. Domaćin slave i poverenik naprednjaka za Niš, Zvezdan Milovanović, zadovoljan je radom i uspesima stranke za proteklih 11 godina. 11 godina nije neki okrugli broj, ali 11 godina je očigledno bilo dovoljno da Srpska napredna stranka zauzme poziciju najveće političke organizacije na Balkanu. Ove prvih 11 godina Srpska napredna stranka je spremna da ovu državu vodi dogod ima poverenje naroda, a ja sam siguran da će poverenje naroda imati i narednih 10 godina najbolje. I u narednom periodu stranka će se, kaže Milovanović, zalagati za napredak u svim oblastima. Ja sam siguran da će grad Niš nastaviti svoj napredak, jer smo u prethodnih, evo, skoro dva mandata kako Srpska napredna stranka drži vlast u Nišu, najpre sanirali onu propast koju smo zatekli, a onda krenuli napred i čekaju nas mnogo bolja vremena i veći napredak grada Niša. Pored gradskih funkcionera, slavi su prisustvovali brojni gosti iz kulturnog i političkog života grada. Sada čujemo gledoca. Halo, dobar dan, izvolite. A, ništa, jesmo odustali umeđu vremenu. Sada priča o legendi Niša, Miodragu Kneževiću, knezu. Intervju koji je urađen pre nedelju dana, posetili smo ga u njegovom stanu. Sticajem životnih okolnosti, nije pokretan i nije čigra kao nekada, ali još uvek se naš knez dobro drži. Ostanite sa nama posle ove priče. Još jedna sportska tema o atletičarima, veteranima, posle kneza. Živa legenda Radničkog. Ime i prezime bez kojeg nema biografije, istorije najslavnijeg fudbalskog kluba Juga Srbije. Miodrag Knežević Knez, u svom stanu na Vizantijskom bulevaru u Nišu, nažalost vezan za krevet i ova četiri zida, legendarni knez provodi svoje penzionerske dane. S obzirom da sam se u životu i u sportu dosta oteretio i tako dalje, nažalost, već skoro 4-5 godina sam u sobi, znači ne mogu da se krećem posle operacije kičme. I to su dani koji su tako za mene neprijatni. Bio sam to što sam bio, znači i golman i voleo sam da se krećem i da, nažalost, sada sam vezan za krevet i za postelju i za sobu, tako da se osjećam vrlo neprijatno i teško mi je zbog toga. Da li prati knez fudbal? Knez prati fudbal, posebno prati svoj Radnički, u kome je i doživeo i proživeo sve što se zove život, a to je ono što sam u klubu zaradio i penziju, i u te penzije ja i moja porodica sada živimo. Pratim Radnički, želim im u ovakvom fudbalu, sa kojim ja baš nisam zadovoljan u Srbiji, može da postiže i bolje rezultate. Šta vas više boli, igra ili prazne tribine? Pa i jedno i drugo, jer to je neposredno vezano. Znači, dobri rezultati čine klub, a kad ima rezultata, ima publike, ima svega. Znači, u neko moje vreme, koje lično mislim, neću da to kažem da je baš prepotentno i tako dalje, je bilo neko bolje vreme što se tiče kvaliteta fudbala i tako dalje. Tako da,
Lično mislim da fudbal u Srbiji treba da bude bolji. Lično mislim da ima boljih igrača. Ovo dovođenje ovih stranih fudbalera meni se ni malo ne dopada, jer lično mislim da u Srbiji ima mnogo talentovane dece koja mogu da budu ono što smo u mojej generaciji bili mi i tako dalje. Da čujem vaše mišljenje, šta mislite, šta se to dešava? Pa ne samo Radnički, već i mnogi klubovi, naravno pored Zvezde i Partizana, danas imaju strance iz Afrike, sa Dalekog Istoka, iz Japana, iz Amerike, iz Evrope. To nije bio običaj, sve do, ajde kažemo, 2000. godina, 2002. i 2003. Nažalost, mnogo toga se promenilo zbog toga što su FIFA i UEFA dozvolile, znači da mi imamo slučaj malog Saše Malog, ja sad kažem malo, on je već na kraju svoje karijere, Saša je Stojanović. Cakija. Da, kod Cakija, koji je otišao što 17 godina van zemlje i tako dalje, dok moja generacija i generacija posle mene, to nisu mogli da učine sve do 28. godine. Prema tome, ako igraš igra do 28. godine u Srbiji, u klubu i tako dalje, međutim, mi smo morali da ispoštujemo ta pravila da igrači mogu da idu i tako da je puno igrača koji su talentovani i koji sada napuštaju Srbiju, a mogli bi da budu ono što su bili Šeki i, ne znam, Galić, ne znam, Hasanagić, ne znam, futboleri koji su ostavili dubok trag u tada jugoslovenskom futbolu. I nije bilo nekada transfera. Jedna generacija igrala je po nekoliko godina. Kako 62. kada je napravljen najveći uspeh u istoriji Radničkog, kada je ušao u društvo najboljih, tako i 20 godina kasnije kada smo igrali u Kupu UEFA. Tako je, mnogo je bitno. Mi sad imamo situaciju da nam fudbaleri u klubu provode po 6 meseci. Ne znamo ni imena. Ne znamo im ni imena, a ranije smo mi potpisivali, mi smo imali uslov, na primjer, igrač koji potpiše drugi ugovor u klubu, on je već dobija stan. Tako da provesti u klubu 8 godina i više od toga sa istom ekipom, tu su neizbježni i dobri rezultati. Čega se Knez sada, onako, u penziji najradije seća? Da li je to na 62. Da li su one turneje po Nigeriji, odlasci u Južnu Ameriku, fotografije, druženje sa Peleom? Šta je to što mi često dolazi na pamet? Imam mnogo toga. Ja imam toliko mnogo vremena sad u ovoj sobi da razmišljam o svemu. Ja ne mogu da zaobiđem 3. junije 62. godine i utakmicu u Skoplju, koji je Radnički prvi put u svojoj istoriji postao član prve savezne lige. Pa od svega onoga što sam u karijeri doživio, ja sam doživio da budem i reprezentativac, doživio sam da imam jedan susret sa Peleom, odnosno dva, da imam susret sa Lavom Jašinom, sa velikim imanjima svetskog futbala, tako da sve to stoji u meni kao jedna lepa uspomena na sve ono što sam u sportu doživio. Nažalost, lično mislim da mi je sport i doneo to što sam danas u ovakvoj situaciji, jer ima se utisak da profesionalci celog života rade u suštini protiv svog zdravlja, tako da sam i ja to za tih 35 godina koliko sam bio u klubu verovatno doprinao da možda ne bi doživio ovo što sam sada. Tako da to su stvari koje i lepe i ružne koje se sećam. Puno je, ja sam i dobitnik sportske nagrade
grada Niša za životno delo. Imam puno medalja, puno plaketa, povelja i tako dalje. Međutim, napisali ste knjigu. Napisao sam da i knjigu Postani ti golman u fudbalu, na osnovu onoga što sam naučio od svojih trenera. I tako da sam, ali nažalost, to sve sada stoji po fijokama, to stoji i slike vise po zidovima, a ja sam eto doživio da budem teško bolestan i da eto tako imam jednu mrlju koju je na mene ostavio profesionalni sport. Šta mislite o privatizaciji fudbalskih klubova? Jedno novo vreme koje izgleda gazi sve one koji su temelja i da, koji su cigla u zidu koja se gradila godinama i decenijama. Jeste, ja sam proživio sve. To je onaj period kada se klub finansirao, znači kada smo imali onaj sistem velikih preduzeća i tako dalje, kada je klub živeo od donacija i dotacija od tih preduzeća, a sad imamo situaciju gde toga više nema, gde je nemoguće, znači, voditi jedan klub i obezbeđivati finansijska sredstva, gde su, eto tako, da kažem, te privatizacije i neminovne. Samo po meni, one bi trebale da budu na nekom nivou, na nekom organizovanom nivou, na nivou ipak grada i tako dalje, a ne da to bude baš privatno i da se ljudi ponašaju privatno onako kako po meni baš ne bi trebali. Da li je danas više para u fudbalu nego što treba? Po mnogo više, nema dileme. Mislim, da li je to ubilo onu strast prema fudbalu, onu želju? Pa jeste, pa ja moram to da kažem, mi smo igrali fudbal iz ljubavi, to je suština. To je suština, niko nama. A sad, samo su, znači, i to su cifre od kojih boli glava, znači milioni evra i tako dalje. To je, fudbal se igra samo zato, znači ne igra se i sve to što bi moglo da bude kvalitetnije, nažalost, sada je manje kvalitetno, jer, kažem, više se igra za taj novac, za ovo, a mi smo ga više igrali iz Dubaja. Seća se svoje prve utakmice, Knez, u dresu Radničkog? Pa, sjećam se, to je bila utakmica protiv budućnosti iz Titograda tada. Kasnije moj rezervni golman je bio Kjaka Ivanović, poznati niški dečko i dobar golman i dobar čovjek. On je tu utakmicu primio prvom poluvremenu dva gola i onda sam ga ja zamenio prvi put na toj utakmici, to je bila budućnost, znači rezultat je na kraju bio 2-2. To se isto dogodilo na sledećoj utakmici, pa sam ja opet ušao i posle više nikad nisam izašao. Najveća odbrana u vašoj profesionalnoj karijeri? Imao sam puno dobrih odbrana. Imao sam, ako vam na primjer u Splitu, splitska publika i splitski novinari kažu i napišu o onom velikom sportu, ne ovaj koji više ne postoji, nego u onom velikom sportu na nastavnoj strani Knežević kao Beara, ili ako vam na utakmici sa OFK Beogradom opet ako novinar napiše OFK Beograd, pa povlaka, Knežević 0-1, ili to isto protiv ove Trepče, protiv koje je igrala Zvezda juče. Isto sam to, isti je naslov bio, Trepča, povlaka, Knežević, isto je bilo toku utakmica, Radnički je igrao, povlaka 0-1. Ili utakmice koje sam dobro branio u Zagrebu, dobio desetke, dve godine sam
jedan zagrebački list, onaj sportski žurnal. Vjesnik. Vjesnik je vodio, znači dao nagrade najboljim golmanima sa najmanje primljenih golova. Ja sam to u karijeri dva puta imao u našem fudbalu i tako da ima puno tih, mislim da ne govorim, ako ste imali prilike da čitate i kvalifikacije utakmice i u Nišu i u Skopju, gdje sam bio jedan od najboljih igrača i tako da je dosta zaslužan za ulaz za Kraljevičkog u ligu i tako dalje. Gospodine Kneževiću, poželat ću vam dobro zdravlje, da pratite fudbal, pa Bože zdravlje, ponovo da se vidimo. Hvala lijepo, nemam reći da vam se zahvalim, jer u ovom trenutku ovo što ste vi sad uradili, nema cenu. Legendarni knez, a bit će i on legenda, ako nije živa legenda, profesor, doktor Cvetko Kitić, veteran atletičar, deveta decenija života, svetski putnik, vratio se sa svetskog prvenstva u atletici za veterane i kao što to obično biva, bez obzira na njegove 83 godine i dalje u sjajnoj formi, jesam li u pravu, profesore? Jeste. U formi sam, zahvaljujući mojim jakim treninzima. Znači, ja posle završetka profesionalne karijere, to prvo moram da kažem, nisam želeo da prekinem sa svojom aktivnošću i onda sam se učlanio u atletski klub Veteran Beograd, pošto ovde nema klub za veterane, i počeo da treniram i evo, godinama već osvajam najviše medalja na celom Balkanu. Sad sam se vratio sa... Ne, doneo sam ovde medalje i uvek tako, koje sam ove godine osvojio. Dakle, znamo ono, uvek oktobar, novembar, Cvetko, profesor Cvetko je naš gost i uvek sa takmičenje. Da sumiramo rezultate za ovu godinu. Evo, za ovu godinu. Za ovu godinu, ajmo. Prvo ću da kažem takmičenje na državnom prvenstvu. Ali malo podignite da vidi moj kolega. To je? Da li se vidi to? Vidi se odlično, recite. 4 zlatne medalje sam osvojio. Samo malo ih zadržite sljedeći put. 4 zlatne medalje u kategorijama koje? 4 medalje, to je u disciplini 100 metara, skok u dalj, troskok 200 metara. Znači, a posle toga sam marta meseca, ne, ovo je bilo kasnije malo, pa sam prvo hteo da kažem po važnosti medalje, ovo je državno prvenstvo, a tamo gde je mnogo jača konkurencija, balkansko prvenstvo. Marta meseca sam otišao u Istanbul i takmičio. Nažalost, mi se prvi put u životu desila povreda, tako jaka. I posle dve discipline, samo zadržite te medalje, da možda se vide da su slike i tako. Posle dve discipline? Posle dve discipline, znači, na preponama sam, na zadnjoj preponi sam zakačio sprintericu i tresnuo da ja nisam mogao da se podignem, pa su me tamo lekari ovono. Čak su predlagali meni oni doktori da ostanem u Istanbul i da me tamo
da mi vidaju rane. Nisi prihvatio, ali? Naravno. Ja kažem, sad ću da se našalim. Ja sam im rekao koliko znam engleski. Ako treba da umrem, hoću u Srbiji da umrem, a ne ovde. I hvala Bogu, profesor, cele živi zdrav sada. I onda, eto tako, to se završilo. Posle kad sam tu došao... I ostao bez medalje u Istanbulu. Prekinuo sam, nema, ja sam dve medalje. Dve medalje i kod treće ikra. Gotovo, ja sam kod ovoga pao, znači, jer ja nisam mogao da se podignem. Naravno, ovi takmičari koji su bili za mene, oni su mi pretekli tu u zadnju. Ja ne mogu da se podignem, a kamoli da ustanem i tako. E. Onda oporavak. E sada, oporavak je bio, znači, ja ovdje sam dva meseca išao, znači, na rehabilitaciju i da ne pričam sve i definitivno sanirao sve oko kuka, kolena i tako dalje. Ali u tim godinama sanirati te potrebe, povrede, to je za... Pa, šta ja znam, i medicina, pre svega, a i moja čelična volja i želja i za životom i za daljom mojom aktivnošću. E sada, zadnje takmičenje, kada sam se već oporavio, to je bilo, prošlo je nekoliko meseci i počeo da treniram ponovo vrlo ozbiljno. Ja kad treniram, treniram žestoko. I onda sam otišao u Bukurešt. To je bilo sada septembra meseca, krajem septembra meseca. I tamo napravio najveći bum do sada. Niko nikad nije na jednom takmičenju osvojio 7 medalja. 7 medalja? 7 medalja. Od toga čak 3 zlata. Evo ovako. Od toga. Dobro, 3 zlata. 3 zlata. U disciplinama? U mojim disciplinama. 100, 200, skoku dalje, troskok i tako dalje. Onda sam osvojio jednu bronzu i jedno srebro i 3 pored ovih, kako se zove, pored... Samo malo okrenite medalje da se vide kad ih već držite u ruci, a to tako. Ej, malo pravo. Pored ovih disciplina gde samostalno učestvujemo, postoje i ovo, kako se zove, i štafete. Razni oblici, ne znam, 4 puta 100, 4 puta 200, pa onda neka balkanska 100, pa jedan trči 200 i tako dalje. I tu smo osvojili u štafetama svi naši četvorica bronzane medalje. Sve u svemu. Ja sam ove godine osvojio 13 medalja, što nije zabeleženo da jedan sportista osvoji u jednoj sezoni, u jednoj godini 13 medalja. 8 zlatnih, znači 2 srebrne i 3 bronzane medalje. A koliko je vaših vršnjaka u kategoriji veterana? Pretpostavljam da tu imamo i veterana od 67-8 godina. I vi sa njima izlazite na kraj i bolji ste od njih, sa 83. Da vam kažem, sve zavisi koliko čovjek uloži u trening i koliko je čovjek odgovoran i koliko je željan da... I za mene je svako takmičenje izazov koji hrani moje nadahnuće i ambiciju da pobedim. Ja sam ovdje jednom rekao, sve što radim, radim strasno i punim srcem. I razmišljam kao Spartanac, hoću da uzmem najbolje, najviše, ne dam nikome. A ako se desi da me pobedi i ne da mi zlato, svaka čast. Ali uglavnom se borim za ono najbolje, a to je zlatna medalja. I kako, a sad, posle toliko godine i dalje taj entuzijazam? Pa kako? Gde crpete taj motiv?
za takav uspeh. Obično ljudi u vašim godinama sumiraju neke rezultate u životu, pa nekako se povuku, pa su za neku blagu šetnju, za neko ćaskanje, sve to. A prostor Cvetko gura napred. Moj lajt motiv je aktivnost u slavu života. Aktivnost u slavu života. A život se mora osvajati. On ima smisao koji mu mi dajemo. Znači, sve ide odavde. Eto tako. A onda, ja sad hoću da kažem da, pored toga što ja i naravno želim da trajem duže, jer je na prvom mestu zdravlje, to je glavni motiv, a pored toga, znači, hoću da sebe proverim gde sam ja na Balkanu, gde sam u Evropi, kao sportista. I onda, naravno, ja vrlo ozbiljno treniram svakog dana sat i po, svakog dana. Sat i po? Sat i po. Šta podrazumeva trening? Trčanje, razgibavanje? Ja sam sprinter. Ja idem, šest dana idem pored Nišave i tu trčim, pripremam se, zagrejam se, tamo ima jedna teretana gde provežbam sve grupe mišića i tako dalje, a onda posle počnem da vežbam i treniram moju disciplinu sprint, je li tako? Bez obzira i skoku dalje, ali to je pre svega sprint, jer me sprint odnese, jeste i skočnost i odraz, ali je sprint osnova svega toga. A jednom nedeljno idem na stadion sa štopericom i merim vreme i kontrolišem da li napredujem ili stagniram. A ako se desi da neki put, primjer, ja istrčim 100 metara, sam izmerim start i tamo cilj, i da sam nešto slabiji, ja celog života sam razgovarao sa sobom i to glasno. I onda kažem, nećeš više tako. Sada ću ja tebe da nateram da još žešće, još više, još snažnije treniraš. Jer neću da se samo ne priznajem, ovo ću da kažem, ne priznajem teoriju, važno je učestvovati. I sad neko stigne tamo 20. i nema ga nigde. Ako već takmičim, hoću da pobedim. A ja sam pročitao negde rečenicu psihologije sporta, kaže, takmičiti se znači pobediti. To je značenje takmičenja. Znači, ideš na pobedu. Kako u sportu, tako i u životu. Tako i u životu. Tako i sa ženama. Isto. Pošto sam ja... To je tema koju jako volite. Ja tu temu... Neiscrpna, je li tako? I ne može bez žena, je li tako? Ne može. Jer ja sam svo moje vreme životno i svu energiju posvetio dve stvari. A to je moj poziv, znači, koji je vezan za sport, je li tako? I žene, znači. I tu sam imao velikog uspeha, jednako kao i sa ovaj... Imate pravo to da kažete, s 83 godine, svakako. I da kažem, vi ste videli moju devojku 2-3 puta. Znači, ja sam postavio svetski rekord u ovom Nišu za sva vremena. Imam devojku koja je 50 godina mlađa od mene. Ajde. Dalje je to za pohvalu. 13. Profesore, dalje je to za pohvalu. Jeste, svako bi to poželeo. Znači, lažu ljudi kao ne bi i tako dalje. Mislite, ono, laži moralisti. Ma nije to, da. Ja to ne priznam i tako. I eto tako se trudim. I sad hoću da kažem da sport, pored svoje takmičarskog elementa, ima i onu lepšu stranu. A to je izvor zadovoljstva i radosti. Zato čovek, ako hoće da doživi nove emocije u svežim bojama, najbolji podizači raspoloženja su ljubav i sport. Apsolutno. Znači, ja sam živeo celog života vrlo dinamično, a to pozdravljam da sam imao uvek veliku energiju, snažnu volju,
istrenost i tako dalje. I uvek težio, znači, da postignem ovaj najbolji cilj, najveći cilj, a to je zlatna medalja. Međutim, pročitao sam skoro, mudraci kažu, važnije od cilja jeste put do cilja. A ako hoćemo da vidimo dugu, mi moramo da istrpimo kišu. Kad ga prevedemo na sport, ako hoću da postignem zlatnu medalju ili ne znam šta, onda ja moram da istrpim jake treninge. Znači, samo je to jedino rešenje ako hoćeš da budeš najbolji. Kako brzo vreme sa vama prolazi, profesore? Ja bih vam se zahvalio na kraju. Nažalost, ostali smo nedorečeni. I ostali smo. Ajmo nešto za kraj, onako jako. Pa nešto jako. Da kažem, sve medalje koje sam osvojio ne dobijaju se na dar, već se snagom volje i treninga dobijaju. Znači, i to da kažem zadnju rečenicu, sve što postižem i što ću postići, ali što sam postigao do sada, to je trijumf moje upornosti, moje velike energije, snažnog treninga i jake volje za životom i za mojim dugim trajanjem. Profesore, nećemo da čekamo sada prođe godinu dana. Bože zdravlje, tamo oko nove godine ponovo da se vidimo. Može li tako? Može. Hvala vam na gostovanju i na razgovor. Ovako, začinili smo današnji jutarnji program sa vašom pričom. O neverovatnim sportskim rezultatima. Nije još ugašeno. Sad će reklame, a šta? Ne, samo ovako da ih cvele. Tako. Nek se i ljade te medalje, gospod Cvetko. Eto tako. Samo tišina. E, to je to. Idemo na reklame pa se vraćamo vrlo brzo u program. Pa, za kraj informacija, ne tako dobre vesti sa Stare planine. Dakle, definitivno požar sa bugarske strane ušao i u šumu. Na velikoj površini je vatra, reč je o selu Arbinje. Gase vatrogasci iz čitavog tog kraja države, čak su u pomoć pritekli vatrogasci iz Niša. Dakle, požar je velikih razmera, reč je o šumskom požaru. Sada definitivno zahvataju tu borovu šumu i teren jako, jako nepristupačan. To su poslednje, doduše nezvanične informacije, ali dosta pouzdane koje smo dobili. Ja vam želim prijatan dan i svako dobro. Uživamo još jednom lepom danu na plus 25, a sutra nešto niža temperatura, onda prava jesen i zima. Svako dobro.